Za kraj ćemo vidjeti ovaj Michael Jacksona. Pravog? Pa ovog jedinog raspoloživog, znaš. Mislim da je to ovaj iz vašeg filma. Miguel se zove. On je dobio neke nagrade. Jeste, on je jedan od najpopularnijih i najboljih imitatora Michael Jacksona u svetu trenutno. I prate ga neki plesači koji su drugi put u ovoj emisiji, bili su već jednom. I sad ćemo mi da vidimo kako to izgleda. Vama mnogo hvala. 29. oktobra, spomenik Michael Jacksona.